Dela apostolska, 22. glava. Pavlova odbrana. Braćo i oci, saslušajte sada moju odbranu, kojom se branim pred vama. A kad su čuli da im se obraća jevrejskim jezikom, umiriše se još više. I reče, ja sam Judejin, rođen u Tarsu, Kilikijskom, a odgojen sam u ovom gradu i kod Gamalilovih nogu vaspitan strogo po otačkom zakonu, revnujući za Boga kao i vi svi danas. Gonio sam ovu nauku do smrti, svezujući ljude i žene i predavajući ih u tamnice, što mi može posvjedočiti prvosveštenik sa svim starešinama. Primivši od njih pisma za braću u Damasku, išao sam onamo da i tamošnje svezane dovedem u Jerusalim da se kazne. A kad sam putovao i približio se Damasku oko podne, obasija me odjednom velika svetlost sa neba, te padoh na zemlju i čuh glas kako mi govori, Savle, Savle, zašto me goniš? Ja pak odgovorih, ko si ti, Gospode? Na to mi reče, ja sam Isus, Nazarećanin, koga ti goniš. Moje društvo vide svetlost, ali nije čulo glasa koji mi je govorio. Rekoh još, šta da radim, Gospodje? A Gospod mi reče, ustani, idi u Damask i tamo će ti se kazati šta ti je sve određeno da činiš. I kako nisam mogao da gledam od sjaja one svetlosti, vodili su me moji drugovi za ruku i tako dođoh u Damask. A neki Ananija, čovjek pobožan po zakonu, za koga su dobro svedočili svi tamošnji Judeji, dođe k meni, priđe mi i reče, Savle, brate, progledaj. I ja u taj čas progledah na njega. On pak reče, Bog naših otaca, unapred te je odredio da upoznaš njegovu volju i da vidiš pravednika, te da čuješ glas iz njegovih usta, jer ćeš mu biti svedok pred svim ljudima za ono što si video i čuo. I što sad oklevaš? Ustani, krsti se, prizovi njegovo ime i speri svoje grehe. Kada sam se pak vratio u Jerusalim i molio se Bogu u hramu, padoh u zanos. I videh ga gde mi govori, požuri i idi brzo iz Jerusalema, jer neće usvojiti ono što ti svedočiš za mene. Ja još rekoh, Gospode, znaju oni da sam ja išao od sinagoge do sinagoge, bacao u tamnicu i bio one koji veruju u tebe. I kad se prolivala krv tvoga svedoka Stefana, stajao sam i ja onde, odobravao i čuvao haljine onih koji su ga ubijali. I reče mi, idi, jer ću te poslati daleko među mnogobožce. Pavle u tamnici. Do ove reči slušali su ga. Zatim podigoše svoj glas govoreći, ukloni takvog sa zemlje, jer ne treba da živi. Dok su oni tako vikali, vitlali svoje haljine i bacali prašinu u vazduh, zapovednik naredi da ga odvedu u kasarnu, rekavši da ga bojem ispitaju, da bi doznao zbog čega su tako vikali na njega. A kad ga opružiše i kaiševima svezaše, Pavle reče kapetanu koji je stajao prema njemu, zar vi smete da šibate rimskog građanina, još neosuđenog? Kada pak kapetan ču ovo, priđe zapovedniku, obavesti ga i reče, šta hoćeš da činim, ta ovaj čovjek je rimski građanin. Tada mu priđe zapovednik i reče, kaži mi, jesi li ti rimski građanin? A on reče, da.
Zapovednik pak odgovori, ja sam priličnom sumom stekao ovo građanstvo. Na to Pavle reče, a ja sam se i rodio s njim. I odmah odstupiše od njega oni koji su hteli da ga šibanjem ispitaju. A zapovednik se uplaši, saznavši da je Pavle rimski građanin i što ga je svezao. Pavle pred Sinedrionom. Sutradan, želeći da dođe do sigurnog saznanja zašto ga Judeji optužuju, oslobodi ga, te naredi da se skupe prvosveštenici i sav Sinedrion, pa svede Pavla i postavi ga pred njih.